Da me gurneš u ovo, Filipe. Pomeri se tamo. Neću još da tamo se. Čekaj da uzmem. Lepo mi namesti bubicu. Tako? Ne, nego samo je pusti dole i... I? Si priča? Pa pita. Filipe, nemoj da me guraš na sudove. Idiote jedan. I ti lepo sedi tamo, pođemo da pričamo. Evo, čuješ. Bolje pričamo ono što kiću tamo po nas. Šta? Bolje pričamo tamo ono što kiću po nas. Šta? Da pričamo ono što kiću tamo po nas. Štekiću. Da. E, pa onda idi ti u štekić i čekaj me, ja sad pričam, ili sedi tu pričaj nečem drugom, a pričat ću ti posle. Ajde, poslije, ja da čekam pričamo te. A lepo ti kažem, nemoj da pričamo o takvim stvarima pred kamerama, nerviram se. I onda novinari uvek sve nanjuškaju, još nahuškaju i nemoj, molim te, razumeš? Da. A ti mislim tako, kako ti biti tako? Neće, srce moje, naravno da Alo, neće. ja vidim. Naravno da neće. Što pričaš da znam? A što treba da kažem? Pa neke stvari sigurno hoće. Koje? Neke. Koje? Pa neke. S tvoje strane? Ma s tvoje nikako, jel tako? Ne. Sigurno. Sigurno. A što bi bilo? Pa otko znam. Pa si pa mislim nekada može biti. Naravno. Da? Da. Pa zbog čega šta sam onda radio s tom od serijali? Izvini što sam ja s tobom. Pa zato ti kažem. Šta? Tad sam ti pitao da će biti tako nešto. Ti se kuneš da neće s tvoje strane. U sve. U sve? I šta ako bude nešto? Ja ti muda odsečem. Može. Pa pazi što si rekao. Nemoj samo da obećavaš nešto što ne možeš da ispuniš, molim te. A ti samo misliš da ne mogu da smijem? A? Pa vidjet ćemo. Obećao si. I sad si se zakleo u sve. Dobro, Filipe? A ti? Ja? Pa ja ti ne garantujem ništa. Neću da ti dajem lažno obećanje, zato što možda i bude nekih situations. Naprimjer, ne znam nešto. Pa moguće. To nije ništa strašno. Šta nije ništa strašno? A? Šta nije ništa strašno? Neke situacije nisu strašne. Koje? Zato što sad rekao neke situacije. Pa ta situacija o kojoj sam ti ja pričala nije strašna s obzirom da kad raskineš s nekim, možeš da talasaš da radiš šta god hoćeš. Da. Ali nekako... Šta? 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 Mnogo takvih situacija, no tad je raskid bio. Raskid dobro. Bio je jedan raskid, veliki. Druge su bile svađe. A i svađama... Telefon mislim. O, telefon. Da, ti kažeš. Na te situacije sam te pitao. Pa sigurno će biti telefon situacija, o tome ti pričam. Zato neću da ti obećavam nešto što nije do mene. Ja sam pitao s tvoje strane, nisam te pitao što... A, s moje strane? Da. Ne, Šta ne? nema toga. S moje strane nema. To sam te pitao. Jedino ako je ono kraj. Ali ne. A rekla sam ti, danas smo pričali tu. To sam te pitao. Ti kažeš ali su situacije, te pitam s tvoje strane, nisam te pitao situacije koje će biti. A šta bi bilo da bude situacija da ti to saznaš, šta bi radio? Molim? Jeste, 3. Jeste. Tamo u... Kako da kažemo, da ova 3 jaja niko ne dira. Ne, u ocu uzmeš 3 jaja i sakriješ. Zbog kifli. Pa gde da krijem, viš da ne Tako se sme. mera nas tikvice. Uleteće neko ispržić, a? Aki je sinoć uzeo 2 tikvice samo sebi da ispeče, ja sam ostale 2 sakrila danas za ručak. Evo su ovdje. Daj, ajde, nećemo da ih, ali Uzmi samo da ih ga. ovde negde stavim. To su 3 komada. Jo, to je malo. Treba mi bar još 2, pošto su mali, znaš, ovo je faktički 2. Nema više. Ero, da li ima negde još 2? Molim. Ja lepo kažem, namesti mi bubicu, ti mi još pokažeš. Za kiflice mi treba, znaš. Namesti mi lepo. Da mogu da lepo okrenem sudove to što predaj. Tu u guzu. Ne, nego mi je samo lepo, stavi nazad, na guzu. E tako. I izvadi mi kosu. Ovu? Tu, čekaj.
Čekaj, bre, Tu mi je, smiri se. izvadi tu, s ove strane. Sve Ove, mi- sa ove? Druge. Čekaj, bre, smiri Kod se samo vrata. polako, jebote. Jebote. Vruće mi, nije mi dobro, još ovo vrelo. Kuvam se. Danas ću se tuširam ledenom vodom. Prijaće mi. Zašto sam ja došla? Nikad manja šerpa. Nikad manja šerpa za pranje sudova. Nisam znala. Bože, da nisu imali